svaki metar kanalizacije je veoma značajan, pa tako i za meštane velikog sela. Ovo je civilizacijski napredak. Mi imamo ogromnu pokrivenost grada kanalizacijom, preko 87%, ali pošto na rečeno imamo neka naselja i sela gde još nismo uveli kanalizaciju. Kao što vidite, i veliko selo je jedno od tih sela, selo na Kožnom putu. Ovde su radovi počeli krajem prošle godine, sada su nastavljeni sa početkom građevinske sezone. Ovde je već urađeno negde oko 300 metara kanalizacije. Treba oko 3000 metara da se uradi da bi se sve kuće priključilo. Rado me što čujem da meštani dobronamerno gledaju na ovo, zainteresovano gledaju na ovo. Procenjuje se da će negde oko 70-80% kuća da se priključi na kanalizaciju. Ovaj posao nije ni finansijski, da tako kažem, mali. To je preko 50 miliona dinara investicija, a očekuje nas u ovoj godini, negde već početkom aprila meseca, da počnemo i ono što smo obećali, a to je nastavak i uvođenje kanalizacije u selu Berilovac. Na taj način ćemo za ovu godinu odraditi zaista zahtevne i finansijske infrastrukturalne radove što se tiče vodovode i kanalizacije i naravno pravimo planove za naredni period. Ono što je dobro za ovo selo je da postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda već postoji, to je u selu Krupac. To postrojenje će se iskoristiti, odnosno kanalizacija će se priključiti ka tom postrojenju, tako da nema problema da ono počne da živi, da funkcioniše, da radi čim se priključi na postrojenje, da prve kuće već i počnu da se priključuju na sistem kanalizacije.